smjela da pogleda. No svaki put kad bi je ljubio, ona bi još povezivala. A što? On je bio polubog, a ona smrtnica. A smrtnicima nije dato da se vole sa božanskim bićima. U sali muzičke škole u Boru odigrana je mediteranska melodrama Bokeški demol Beogradskog pozorišta Boško Buha. Ovaj starinski napisan komad koji se oslanja na čuvenu legendu iz Bokokotorskog zaliva je priča o ljubavi hrabre devojke i francuskog oficira. Povrijeđeni ste. Ranjenom čovjeku se mora pomoći da bio on i Francez. Gdje ste to naučili? Ti si bio za predaju! Tako je bio za taktiku! Ajmo četamo. Imao sam pravo, vrijeme će pokazati. Sve je zapisano! Ja sam vam ovo morala reći. Od vas mi kazne ni milosti ne očekujem. Skužajte me. Ma ne mi je stalo. Publika je gromoglasnim aplauzom i ovacijama pozdravila protagoniste predstave koji su Boranima izmamili i osmeh i suze. Sa Dejanom Lutkićem i Anjom Pavićević razgovarali smo nakon predstave o tome kako su oni doživjeli ovu mediteransku melodramu. Katarina Šparović mi je posebno bliska zato što ja sam, mogu da kažem, koliko sam mlada i dalje u pubertetu nekom. Iako živim sama, odvojena od roditelja, ali znam kakva sam bila u pubertetu, slična Katarini. I ne mogu da kažem da je Katarina kao različit lik, da sam ja pravila neki lik. Uvek kad vidim da je nešto slično između mene i lika, ja dajem to kao korist. Neću da bežim od toga kakva sam ja. I isti imam odnos sa tatom, a isti imam i sa majkom. Ali na kraju, kad dođe do teških trenutaka, samo je bitno da to moje, što sam prznica, malo spustim i da se borim i za njih zajedno, ne samo za tatu ili samo za majku, nego zajedno, za celu porodicu. Mnogo mi se dopala, trebalo im je vreme da ukače i jezik, taj crnogorski, ali specifičan crnogorski iz Boke, ali čim su ukačili, nekako su se sa nama saživeli i mnogo divna publika i hvala vama puno, divno ste nas dočekali. Presrećen sam što imam priliku da radim sa mladim ljudima, sa pre svega sa Anjom, sa Janom, sa Lenkom, sa Markom, sa Lukom, sad i sa Đorđem, sa Filipom. To su mladi ljudi koji su izuzetno talentovani, to su ljudi koji imaju izuzetno stalo do ovoga što rade. Mislim, ne samo do ovoga, nego do svega što su radili, gde god da sam ih gledao. I to je u današnje vreme zaista retko, to se retko viđa, jer mladi ljudi su jako lenji i ne bave se sobom i ne bave se suštinom, bave se samo spoljašnjošću i to je ono što je poražavajuća činjenica, a svi ovi mladi ljudi su zaista za mene jedno predivno osveženje i uživao sam da radim sa njima i bila mi je čast. Puno mi je srce da mi Bog dao da radim ovaj posao koji volim i da ga još uvek radim i ako Bog dao da ću ga raditi dok god budem disao i to je jedino što mi je važno, a ovo ostalo mi zaista nije važno. Bor je jedno beskreno, jedno specifično mesto koje se nalazi tu gde se nalazi, ali uprko svemu tome ono ima jedan sebi svojstven šarm koji je vrlo važan za ovako mesto i za ovaj deo Srbije.